Osnovne škole Heroj Radmila Šišković u Smederevskoj Palanci već nekoliko godina sprovode se Erasmus Plus projekti, aktualno su dva i u okviru ova dva projekta predstavnici ove škole u krajem prošle godine posetili su Tursku, a evo nas ponovo, a nedavno su bili i u Rumuniji, u mestu Nanov, nadomak Aleksandrije, kao što sam rekla, u Rumuniji. U Rumuniji su bili nastavnici ove škole, pa sa kakvim utiscima dolaze i kakve su aktivnosti planirane dalje, razgovaram sa gostima u studiju. Dragana Andrić, nastavnik engleskog jezika i koordinator projekta. Dragana, dobro jutro, dobrodošla. U studiju su Sava Živković i Natalija Tomić, učenici ove škole koji su uključeni u ovaj projekt. Dobro jutro vama, dobrodošli. Milan Vojnović, nastavnik istorije, dobro jutro. I Dijana Vlajić, učiteljica. Dobro jutro i vama. Dragana, evo, već nekoliko godina uspešno se realizuje projekat. I gosti ste i domaćini. Ovo puta bili ste u Rumuniji proteklog vikenda, je li tako? Protekle nedelje. A u oktobru u Turskoj. Jeste. Dva projekta se realizuju trenutno. Jedan projekat je skraćeno nazvano kodiranje. Co-develop Erasmus Plus Generations. U tom projektu koordinator, to jest vođe projekta je Italija, škola iz Italije. I sa tim projektom smo gostovali u Turskoj u oktobru prethodne godine. Sava je bio jedan od sedmoro učenika i uz njih su bili i troje nastavnika u toj poseti. Tema je bila kodiranje i robotika. Bili smo nedelju dana u Turskoj. Deca su pre projekta, to jest pre same mobilnosti, pre odlaska u Tursku, imala da urade neke zadatke koristeći web alate, a i nakon posete Turskoj dobili su dosta domaćeg zadatka, radili su u webalatu Prezi, radili su Movie Maker, radili su Code.org, tako da baš su deca dosta naučila u tom projektu što se tiče kodiranja i programiranja. Radili su, kažem, i tamo na licu mesta i imali su brojne posete, o tome će više Sava možda da nam kaže i njegove utiske da nam prinese. Što se tiče drugog projekta, to je projekat koji mi skraćeno zovemo Bajke, Fairy Tales and Stories, Power of Fairy Tales and Stories on Literacy and Language Skills, malo je duži naziv, tako da ga skraćeno zovemo Bajke. U okviru tog projekta četvoro nastavnika ovoga puta je bilo u Rumuniji, ali tema je bila puppet plays ili lutkarske predstave. Svaka škola je pripremila prethodno lutkarsku predstavu i Heroj Radmila Šišković škola je vredno radila. Kreirali smo originalnu lutkarsku predstavu i tu su koleginica Dijana i učenici koji su sada sa nama prisutni, još neki učenici bili uključeni u rad. I ono na što sam ponosna je to što su deca od jedne kratke priče o Svetom Savi napravila originalni tekst, scenario, likove, lutke, sve su sami uradili, uglavnom uz mentorstvo Dijanino i moje, napravili su jednu fantastičnu lutkarsku predstavu koju smo tamo prikazali i verujem da smo se pokazali na najboljem svetlu. Milane, kao učesnik ovog projekta i da čujemo utiske iz Rumunije, nekoliko dana ste boravili tamo i verujem da je svaki dan bio upotpunjen različitim i radionicama i aktivnostima, ali i upoznavanjem sa tog mesta Rumunije, sa istorijskim događajima, je li tako? Pa u Rumuniji smo boravili od 27. do 31. marta. I tih pet dana bilo je podeljeno, tri dana smo imali radionice u okviru škole i dva dana su bila rezervisana za jednu, ajde kažemo, malu ekskurziju i za obilazak. Prvog dana dočekali su nas, pored nastavnika iz te škole, celog kolektiva i predstavnici lokalne uprave u tom malom mestu Nanovu. To je otprilike malo mesto, uporedio bih ga sa našim Glibovcem ovde.
Aleksandrije je mesto otprilike oko 50.000 stanovnika, Nanovo mu dođe kao predgrađe tog, tog grada. Tako da prva dva dana smo imali te ove radionice, posebno nas je oduševilo umetničko ukrašavanje uskršnih jaja. Dobili su jednog njihovog umetnika koji je ukrašavao jaja uz pomoć voska, to je posebna tehnika koju oni koriste, tako da nas je to posebno, posebno iznenadilo. Imali smo još neke radionice kao što je izreda narukvica, bookmarkova ili obeleživača stranica knjiga, a naravno ta dva dana smo proveli na putu, posetili smo dva dvorca, odnosno dva zamka, to su zamak Peleš i zamak Bran, poznat po grofu Drakali svakako, i obišli smo dva kako da ih nazovem, neka vrsta igrališta ili posebno napravljenih turističkih atrakcija. Zovu se Fairy, ja mislim, godišnja doba, da. Prikazali su oblik, da, 12 meseci godišnjih doba, gde su svaku kuću ukrasili kao jednu od godišnjih doba, to je sad neka vrsta turističke atrakcije. Meni nisu bili toliko interesantni koliko ova dva zamka svakako, i posljednjeg dana puta obišli smo jednu srednju školu takođe u Aleksandriji, to je, ajde kažemo, jedna veća srednja škola sa dosta područja rada, malo drugačiji način rada nego koji mi imamo ovde u našim srednjim školama. Dijana, u okviru ovog projekta uključene su i vaši partneri iz Turske, Slovenije i Švedske, i svi oni su imali zapravo kao i vi zadatak da predstavite i svoju školu, svoj grad, svoju zemlju. Predstava Lutke, je li tako, je predstavljena, pa eto, možda vaši utisci, kakav je utisak vaša predstava koje su deca radila zajedno sa vama, ostavila na druge partnere, i kakav je vaš utisak čitavog ovog projekta? Hvala vam puno na ovom pitanju. Meni mnogo znači rad sa ovom dečicom, koja su jako kreativna. Imala sam tu čast i zadovoljstvo da im budem jedno polugodište učiteljica i da nekako izvučem iz njih maksimum, da vidim kolika je ta kreativnost. Nastavili smo sa tom saradnjom i dalje. Što se tiče samog rada na našoj predstavici, u pitanju je bila narodna priča "Radi pa ćeš imati". To je u stvari priča koju su oni adaptirali na engleskom jeziku i izveli je. Što se tiče utisaka naših partnera, mi smo imali tu čast da naša predstava bude prva izvođena, tako da smo nekako, imala sam utisak da smo postavili neki standard na početku. Dobili smo gromoglasan aplauz od svojih partnera, koji su bili onako oduševljeni, pritom smo im upravo rekli da su oni, deca, naši učenici, bili kreatori čitave priče. Da smo mi bili samo ti tu koji su malo koordinirali i bili njihovi mentori. Eto, tako da ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna što imamo tako kreativne učenike. Žao mi je što nismo mogli baš svi da dođemo, svi koji su učestvovali u, ali ovim putem ih pozdravljam i želim da im kažem da sam jako ponosna na njih. Vi ste učestvovali, bili deo tih radionica. Šta je vama bilo interesantno da se radi? Tu su bile uskršnje jaja, yes, tu su bile te narukvice, pa šta je možda vama bilo interesantnije? Kao učitelju, najzanimljivije mi je bilo da idem i da obilazim njihove učionice, da vidim kako to tamo kod njih ljudi rade, kakva je to atmosfera u kojoj oni rade. Eto, to je meni bilo najzanimljivije, na stranu sve ove aktivnosti koje smo mi već realizovali u okviru projekta i tako dalje. Meni su bile zanimljive, eto, te način obrazovanja. Rumunski način obrazovanja. E, Milene, u čemu se razlikuje taj obrazovni sistem u Rumuniji u odnosu na naš? Oni imaju nešto što se zove zelena nedelja, i to je, ajde kažemo, na prostoru cele Rumunije, sve škole u toku zelene nedelje nemaju klasičnu nastavu,
već te nedelje imaju radionice i neke male ekskurzije, odnosno obilazak tako nekih zanimljivih znamenitosti. I mi smo baš te nedelje kada smo mi bili, bila je ta zelena nedelja, imali smo prilike da se upoznamo sa tim radionicama. Nažalost, uglavnom smo posetili samo mlađe razrede i preškolski uzrast, pošto su stari razredi bili zauzeti na tim uglavnom putovanjima, i tako da smo se upoznali sa tim radionicama mlađih razreda. Dragana, da li je ovako nešto možda primenljivo i kod vas u školi? Pa mi imamo recimo tematske dane, to učitelji redovno rade, a sad na nivou škole mislim da je to odlična ideja da se prenese i na rad u Srbiji. To je kod njih na nacionalnom nivou, znači sve škole imaju tu zelenu nedelju kada na drugačiji način rade sa učenicima. Mislim da je to jedna fantastična ideja i iskustvo koje bismo mogli da prenesemo na naše škole. E sad malo da popričam i sa Savom i Natalijom. Sava je bio u Turskoj, je li tako? Ali ste zajedno radili na ovoj lutkarskoj predstavi. Ko je radio tekst? Ko je sve to osmislio? Pa, ja sam, da, nastavnici su sama, kako će izgledati to, ali ja sam i pola teksta. Dobro, sve je urađeno na engleskom jeziku, da. Vi, verujem da dosta dobro govorite engleski, da. I da, zato ste i izabrani da to uradite. Koliko je vas bilo u toj? Pa, bilo nas je... 10 otprilike. Pa da. No, tu negdje, manje više. Pridruživali su nam se neki kada su vidjeli šta radimo, pridruživali su se naknadno, ekipa se širila. Nažalost, moju veliku, nismo mogli sve da ih povedemo u Rumuniju da to na licu mesta izvedu. Nadam se nekom možda budućem projektu gde ćemo moći tu decu da povedemo negde u neku školu u inostranstvu gde će pokazati zaista svoje veliko i znanje i vredan rad i entuzijazam. E sad, Natalija, kaži ti nam nešto u samoj toj predstavi. Pa, o čemu se radi? Pa radi se o seljanima i Svetom Savi, da. Pa to je bilo, kako kažem, Sveti Sava i seljani. Ko radi, taj će da dobije, ko ne radi, neće. Otkud ideje da tako napišeš nešto? Pa... Ne pišeš ti ovako uopšte? Pa ne toliko. Ali je to uključeno u projekat, pa nije loše, može da se opravdaš i u tome. Je li tako? Dobro. Savo, bio si u Turskoj. Šta je tebi tamo bilo interesantno? Družio si sa tvojim drugarima, vršnjacima iz partnerskih škola. Kakvi utiske si ti doneo iz Turske? Pa bilo nam je mnogo lepo. Družili smo se najviše sa Italijanima. Nekako su nam oni bili najbliži. Jednog dana smo išli u Seku i tamo su nam dali avione da ih sklopimo i da ih onda puštamo iz planinu i koji kao najduže leti taj pobednik. Dobro, to je vezano za projekat kodiranje, jel tako? Uh-huh. Još kakvih? Mogu da dodam ja samo nešto o ovome što je Sava pričao. Sava i njegov brat Lazar Živković upravo toj aktivnosti samostalno napravili Prezi prezentaciju koristići taj web alat Prezi, što je za njihov uzrast fantastično, znači nešto u čemu su se sad prvi put oprobali i odlično su uradili. Pa evo da čujemo tebe, da jeste tu nastavnica da pomogne, ali tvoje, šta si ti još radio? Pa, kada smo bili u Turskoj, išli smo u obilazak škole prvi dan, igrali smo tamo neke njihove igre, kao, na primjer, treba da uzmemo 2 štapića i onda da ubacimo lopticu u rupicu. I bilo je mnogo teško, ali nekako smo uspeli. Pa smo onda drugi dan išli u obilazak, ne, to smo treći. Seka smo išli, da. Imali su mnogo zanimljive papire i to je muzej papira u stvari. I tamo smo pravili makey-makey, pa na primjer uzmemo plastelin i onda to zameni neku određenu notu ili nešto na klaviru, gitar ili tako nešto, i onda smo pravili muziku, igrali igrice neke tamo njihove i bilo nam je mnogo lepo. Dobro, jeste vi uspostavili možda kontakte sa drugarima iz drugih zemalja? Da. Sa kim se usi u kontaktu? Pa sad sam sa jednim drugom, Pietrom, iz Italije. I
upoznali smo se tako što smo išli u obilazak, kako se to više zove? Armanija. Aha, pa smo imali orijentiring i onda smo, on i ja zajedno bili u grupi sa još nekoliko drugara, ne sećam se tačno svih, ali on mi je najviše ostao u sećanju. I tražili smo nekako narandžasto bele kutice koje imaju za bušenje rupica. I onda smo tu išli s papirom jednim i tako išli bušili rupice. Dobro. I onda smo na kraju stigli četvrti. Dobro, ali je bilo jako interesantno, bilo je lepo. Natalija, da li kroz ovaj projekat, bilo je tu i online sastanaka i svega, da li se možda uspostavila kontakta sa nekim? Pa, ne toliko, pošto smo svi drugari u odeljenju. Dobro. Evo, projekta će se nastaviti pred osnovnom školi i učestvovat ćeš i dalje. Evo, ja sam čula da pre vama je taj prolećni raspust, ali ti ćeš imati domaći zadatak vezan za engleski jezik i za projekat, je li tako? Da. Će ti to teško pasti? Ne, zato što je engleski, ja to volim i neće. Ne, nije problem, nije problem. Savo, sa drugarima iz Italije i drugih zemalja na engleskom se sporazumevao, nije bio problem, je li tako? Dobro. Milene, Dijana, s Draganom ću na kraju, evo, recite mi, šta je možda još ostavilo što se Rumunije tiče, možda njihova kultura, tradicija, hrana, po čemu su oni, eto, prepoznatljivi? Kao istoričar, po ovim dvorcima koji su... Da, pa svakako ta dva zamka, to je jedno utvrđenje je bran je iz 14. veka, popularno se vezuje za grofa Drakulu, iako nema mnogo veze sa istorijskom ličnošću Vlad Cepeša. Ja sam prvi put tamo, tako da je mi ostavio veliki utisak. Drugi zamak Peleš, on je u privatnom vlasništvu inače, ali može da se obilazi. Malo je bilo naporno penjenje uz te stepenice dok smo stigli do gore. Dočekao nas je i sneg, to je znači na granici između Transilvanije i Vlaške, te dve pokrajine u Rumuniji, pa je malo i drugačija klima. Što se Vlaške tiče, to je te pokrajine gde su ove dve škole, one otprilike kao Vojvodina, znači ravna, male kuće, tako da i prave ulice, tako da smo imali neku, sličniju sa našom zemljom, da, sličnosti sa našom zemljom, sa Vojvodinom, dok bi Transilvanija bila recimo kao neki jug Srbije, naravno plus ti zamkovi koje mi nemamo ovde. Dobro. Dijana, evo, imali ste tu njihovu tradicionalnu večeru, šta je bilo na meniju, nešto posebno, jeste probali nešto što je njihovo tradicionalno? Pa ovako, prvo smo imali jedan tradicionalni ručak kojim su nas dočekali. Možda je sad neumesno da govorimo o tanjiru. Imali smo sarmu i kačamak. Ali tako? Da, kačamak. U principu, koliko sam ja shvatila, njima je kačamak nešto što je tradicionalno. Piletina takođe. Hrana je slična našoj, nema tu puno razlike. Što se tiče slatkiša, tradicionalni njihov slatkiš je papanaši. Papanaši je u stvari naša krofna sa nekim dodacima. Prelivima, tako je. Jako ukusno. Probali više puta. Ako bih mogla ja da dodam, a mogu i oni da ispričaju vezano za nešto što je specifično rumunsko i u tom malom mestu, ono što je mene oduševilo jeste saradnja između škole i lokalne zajednice. Škola je postavljena između crkve i da kažem, kao neke mesne zajednice. Pa mogu i oni.
o tome kako izgleda crkva, šta smo tu vidjeli, šta se dešava. Ovako, crkva, ono što smo mi, što je nama blisko našoj veri je pravoslavlju, oni su također pravoslavci. Mi smo naravno odmah imali želju da posjetimo crkvu. Otišli smo tamo i ona je bila u fazi rekonstrukcije. Dočekao nas je predsjednik njihove mesne zajednice, koji je stvarno sa nama, sa našim timom je baš lepo sarađivao, lepo smo razgovarali. Oni su upućeni, to je mala zajednica. Nanov je jedna mala zajednica. I upućeni su uvek jedni na druge. Lokalna samouprava, ona, odnosno mesna zajednica, maksimalno pomaže i vrtiće i školu i da kažemo tu i crkvu, i jedni drugima uvek pomažu i svi su tu u saradnji i na malom razmaku. Tako da. To su lepi utisci, svakako ostaće u sećanju i verujem da ćete se i družiti i dalje. Dragana, šta vas dalje čeka? Pa oba projekta privodimo kraju, ostala nam je još po jedna mobilnost. Što se tiče ovog projekta o kojem smo upravo pričali, projekat Bajke, ostala nam mobilnost u Sloveniji, to je posljednja u nizu, a što se tiče kodiranja, tu nam predstoji jedan veliki rad u maju mesecu, bit ćemo domaćini jednoj velikoj međunarodnoj grupi, jednom sastanku, susretu, gosti škole Hr. Radmila Šišković bit će učenici i nastavnici iz četiri države, iz Italije, iz Rumunije, Turske i Litvanije, 20 i nešto učenika, oko 10 nastavnika, ima tu dosta posla, trenutno je sve to u pripremi i u fazi organizacije i nadamo se da ćemo se pokazati kao dobri domaćini, kao što je bilo i pre godinu dana kada su nam iz projekta Bajke gosti bili nastavnici iz četiri države.